I pozdrav svima ljudi, evo se opet na Haronovom kanalu, dobrodošli u novi klip ljudi, danas ćemo da testiramo nešto veoma, veoma ludo. Sad se sigurno pitate svi šta. E pa, šta što je? Ovako, mi idemo gore u nebo i tu ćemo da štedimo. Šalim se, nećemo da se štedira. Iskočit ću iz helikoptera i pašit ću dole na helikopter, vadit ću pas na helikopter. I proživit ću. Tu sam sad malo prije snimao. I kako iz helikoptera. O, nije se svidio klip od da izbrisao, pa sad je malo jedan. Neće ovo radi što će. Hoće kao rubi. Sad ne. Ajde moš. Ovaj put neću pijat I believe I can fly. I sad dole. Padamo sa ogromne visine na kojoj će CJ preživit. Neće. I retardu moj da je samo pao na helikopter. Znači ako se pitate otkud ovako dobra auto na ulici. Vjerovatno svi znate. Osim ovog dobrog auta. Vjerovatno svi znate šifru. Gusen. Gde? Ma, možeš sad. On treba uvijedam sada. Uvijek poslije. Pa moraš, poživot. Kad će završit za kada? Sad ću. Sad ću. Dugas, sam. Damn, shit. Hej, pao. Nadi se ništa. Vidi se sve. Nemo, nemo, pao. I u komentarima dole recite, ili se vidi, ili se ne. Zato što ja ne mogu skontat, jer ne gledam u kameru u oči. Up in the skies! Ćao!